Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli. Danas za vas imam jedno obavještenje i jedno objašnjenje za sve što se događalo u prošlom vremenu, u prošlim mjesecima što se tiče mog života i svega. Tako da želim da vam kažem neke stvari i da vam objasnim nešto što će biti za u buduće. To jest što ću ja raditi i oko čega ću se truditi. Prva stvar koju želim da kažem je što se tiče YouTube-a. Sa YouTube-om neću da prestanem, ali na YouTube-u će biti neki drugi sadržaj. Znači neće biti više sadržaj samo gaming. Ukoliko bude gaminga, naravno to je sastavni dio mog kanala i bit će ga naravno još i dalje, ali ćemo se malo više bazirati da približimo i neku drugu stranu mene u kojoj ću ja uživati, na primjer da čitam vaše komentare ili da mi vi šaljete neke videe da komentaršem te videa, tako da tu sam, družit ćemo se na YouTube naravno. Druga i ona najvažnija stvar je da sa YouTube-a što se tiče streamovanja prelazim na Trovo. To jest već sam prešao, već sam odradio 3 streama na Trovu, tako da želim da vam objasnim šta je Trovo, zašto sam prešao na Trovo i zašto bi volio, ukoliko vi mene smatrate za nekog ko vama može uljepšati dan, zašto bi trebali da dođete na Trovo i zašto bi trebali da združimo. Tako da ću vam malo više slikovitije objasniti ovdje. Evo sad smo tu na Google, idemo Trovo Live, tako se zove stranica na kojoj ja jesam. Uglavnom vidjet ćete ovdje, znači ovdje su neke različite stvari. Kao što možete vidite, trenutno ja sam offline, kada kliknete moj kanal vidjet ćete tu ima uvijek zadnji chat, šta su ljudi pisali. Imate ovdje ova weekly takmičenja što se tiče donacija, ovi što se tiče mana i što se tiče tih svih stvari, tako da možete na primjer ove poene koje džaba dobijate, a dobijate i svakih 5 minuta dobijete 20 ovih mana, možete poslije podijeliti meni. Što se tiče ovih eliksira, njih morate kupiti, znači ne znam koliko su trenutno, pošto sam ja tek prešao ovdje, ali ja mislim da je ovih 100 eliksira $1, tako da možete me podržati na taj način, mada najveća podrška će mi biti da odete ovdje što se tiče mog kanala i kliknete follow. Trenutno imamo 60 followera, trenutno nekako imamo uvijek 10-12 ljudi koji gleda trenutno streamove, tako da bi vam bio veoma zahvalan ukoliko bi došli i ukoliko bi mogli da pružite bar taj follow i da se družimo. Razlog zašto hoću da se družimo, zato što ljudi, niko bukvalno prošloj godini, ne vjerujem neko da ima ko je veoma jednostavno prošao prošlu godinu i da mu je sve išlo u nekom savršenom smjeru i da mu se sve savršeno desilo. Prvi sam ja kome nije ništa savršeno išlo, dosta stvari sam izgubio u životu, dosta osoba je nestalo iz mog života, tako da jednostavno ljudi, ukoliko želite da dođete, da se družimo, da se zezamo, da pričamo, da vam jednostavno dan prođe na neki opušten način, jer sam live svaku noć u 8, dođite na Trovo, zezat ćemo se, vjerujte mi, ovi momci koji su tu trenutno sa mnom, pitajte ih kada dođete, a nadam se da ćete doći u velikom broju, pitajte ih kako se družimo i šta pričamo. Što se tiče igrica, bukvalno igramo šta god ljudi želi. Znači, da li je to Minecraft, da li će to biti možda Fortnite, da li će to biti možda Call of Duty, da li je to Forza ili neka peta igrica. Bitno je da se družimo, da pričamo svi zajedno. Jer dođemo nekad u situaciju u životu kada nemamo nikog. I neću da vi ili ja prolazim kroz tu situaciju, tako da sam radi toga započeo opet sa streamovanjem i započeo sam sa onim što volim, a volim streamovat, volim da uveseljavam ljude, da se ljudi ne osjećaju usamljeno, da se ne osjećaju sami. Tako da ljudi, ukoliko želite stvarno da se družimo, dođite na Trovo. Kvalitet streamovanja je mnogo bolji, delaya skoro nema nikako, vidjet ćete to. Znači, kako vi napišete poruku, ja ću tako i pročitati, jer znate mene kakav sam, čitam poruke i sve. Tako da link Trova će vam biti ispod. Dođite, družimo se večeras naravno u 8 sati. Šta ćemo igrati, to trenutno uopšte ne znam, ali ćemo igrati nešto. Bitno nam je, kažem opet, ponovit ću to 100 puta, da se družimo. Jer na kraju dana nekad ostanemo sami, nekad nemamo nikog. Tako da hoću vama da uljepšam dan, hoću vama da približim neku toplinu koliko god budem to mogao. Jer ne radim Trovo radi novca, nisam radio nikad ni YouTube radi novca. Radim ovo čisto radi sebe i radi vas. Jer znam kako je kad se gleda YouTube i kad se gledaju neki drugi ljudi, jednostavno čovjek upozna tu osobu na neki način i zavoli tu osobu. Bar ja znam po sebi, ja pratim youtubere koje sam veoma zavolio. Ne zato što oni streamaju imaju 15.000 ljudi koji gleda ili što oni prave videe koji imaju milione pregleda. Nego pratim te ljude zato što mi pomognu kroz dan. Pomognu mi da nekako se osjećam ljepše kako dan prolazi. Tako da ukoliko želite da se tako osjećate, uvijek ste dobro došli da se zezamo, da se družimo. Kao što sam rekao 100 puta, znači bitno nam je da se družimo. A što se tiče Trova, ja se nadam da ćemo uspjeti svi, ali ne mogu uspjeti ako nema vašu podršku, tako da molim vas, ako me volite, ako sam vam gotivan, ako ste nekad bili baš u teškoj situaciji ili se nešto desilo pa ste došli kod mene pa ste se malo raspoložili, sad mene podržite, jer
vas trebam trenutno. Što se tiče donacija i svih ostalih stvari, znači to je totalno suprotna stvar. Ne radim ovo radi donacija, ljudi. Radim ovo zato što hoću da sebi pomognem i hoću vama da pomognem. Tako da ste svi dobro došli, bukvalno svi. Da se zazamo, da se družimo na trovu. Sad da vam ja objašnjavam ovdje šta su eliksiri, šta su ovi mani. To ćete vidjeti, dođite, pitat ćete, vidjet ćete. Uglavnom, ove mane, svaki 5 minuta dobijate po 20 komada i kao kad te dajete mane, imamo ovdje kao ovo drvce i kad se napuni ovo drvce do ovih, kako se zove, 500.000 ili koliko već poena, onda kao možemo uletiti u recommended, što je veoma dobra stvar, tako da ukoliko budete htjeli, tu sam, trudit ću se, daću sve o sebi da vama poboljšam dan, a ostalo što da vam kažem, na YouTube, što se tiče YouTube-a, pravit ću neke videe jednostavno gdje ću pričati o svemu, uskoro ću staviti na moj Instagram, ako mi ne pratite Instagram, znači Instagram je isti koji sve, i ko Trovo, ko YouTube, ko sve ostalo, znači Nodix, N0DIX. Možete me zapratiti na Instagramu, bit će uskoro jedan story u kojem ću objaviti vaša pitanja, to jest postavite mi pitanja i napravit ću video na YouTube oko toga i odgovarat ću na pitanja, zazat ću se s vama. Tako da želim samo da se vama još malo više približim i da se malo više zazamo i da smo malo više opušteniji, jer ljudi, život je sranje. Ali kad imaš nešto oko čega se trudiš i ako imaš ljude prave oko sebe, život bude ljepši i bolji. Tako da dođite, zazat ćemo se, pričat ćemo, igrat ćemo igrica, bit ću tu za vas, bit ćete vi tu za mene ako Bog da. I svi koji dođete, vjerujte mi, znači, bez obzira na sve, bit ću 110% zahvalan što ste došli i što gledate streamove. Nije stream samo da se dođe da se gleda kad ima 10.000 ljudi ili kad ima 1500 ljudi ili kad je jedna određena igrica u pitanju. Stream je da dođeš da se zazamo, da pričamo, da ako te nešto muči pričaš s nama, sa ljudima u chatu i bude ti jednostavno bolje i lakše. Jer kad ti dođeš na stream nekom i uopšte nema osjećaja da si ti tu i uopšte te ne cijeni na način koji te cijeni manji streamer, a vjerujte mi, znam kako je cijeniti ljude koji ti dođu na stream kad si manji streamer i kad imaš 150 ljudi koji te gleda ili 1500 ljudi koji te gleda. Mnogo je ljepše kad dođeš i kad se osjećaš kao da si došao i da si poželjan. Tako da ljudi, zapratite Trovo, followujte me večeras u 8 sati i svaku noć u 8 sati ću pokušat da streamujem. Evo već 3 dana sam za redom streamovao, večeras je ta noć, to je dan, nebitno, koji ću streamovat, vi dođite, neže vas peglam s donacijama, sa drvcima, sa raketama i ostalim glupostima, to ćemo sve zajedno da skontamo kako šta ide. Na vama je da ukoliko mene gotivite, ukoliko sam vam zabavan, ukoliko želite da vidite da uspijem zajedno sa vama, zato što me vi pratite, vi ste oni zbog kojih ovo radim. Dođite, bacite follow na Trovo, dolazite na streamove, notifikacije uvijek dolaze, znači nikad ne kasnije notifikacije, tako da kad god sam uživo vidjet ćete da sam uživo i moći ćete uvijek da dođete, da se zazamo. Biće igrica po vašim željama, znači nemate uopće razloga da mislite da neće, tako da sve sam vam rekao i želim da zapamtite jednu stvar. Volim vas sve i vidimo se večeras u 8, a na YouTube-u veoma brzo uskoro sa nekim novim video idejama. Hvala vam još jednom puno ljudi za ovu pažnju i volim vas vaš Nodix. Vidimo se.